ovoj godini, da budeš živ i zdrav, da budeš pametan. Ono što je bilo iza nas ostavljamo, idemo napred. Evo ovdje smo se skupili, društvo tvoje, eto, familija. Ima nas dosta, hvala Bogu, eto. Da se skupimo, da ti poželimo sve najlepše, da budeš dobar, zdrav. Što je najvažnije, zdravlje. Budite svi složni. Tog dana nek bude to i ove blage dane nek budu tako u raspoloženju, blagostanju i drugo. Eto, sve najbolje mama ti želi, ja sam dobro, ne brini se, sve najbolje. Sine, sretna ti nova godina u zdravlju i veselju, da ga provedeš sa lunom. Volite tata i čao. Ništa više. Umara, savršeno. Sve ružno da ostane za nas u ovoj staroj godini, ovo novo da nam počne lijepo, puno zdravlja, sreće i veselja. Idemo dalje u nove godini, pa da se vidimo.